Sada je nekdo oko 11 časova, gospodine Panajotoviću, mi smo se čuli i sinoć i rano jutros, neprestano ste na terenu, obilazili ste teren, ono što je u vašoj moći, šta je sve učinjeno ili zapravo da kažemo kakva je sada situacija i koje su najkritičnije tačke? Pa kao što i sami vidite, došlo naglo topljenje snega i cijelu noć je padala kiša, tako da smo imali stvarno problema u Poljskoj Ržani, gore pored autoputa, ono naselje, gore njih 10 kuća, gore je stvarno pod vodom. Uradili smo sve što je do nas, znači štab je maksimalno uložio truda, angažovali smo mašine, građevinske mašine koje su radile gore u Poljskoj Ržani, sad smo ih poslali tu mašinu u Barje Čiflik, gore ima par kuće koje su ugrožene, ali nadam se da ćemo to završiti kako treba. I imamo problem ovdje kod izdivanja Kostorske reke kod restorana Galija, tu su isto par kuće, njih 10 stvarno ugrožene kuće. Mi intervenišemo i kod aktora, smo intervenisali zbog onog propusta ovdje koji imaju ispod nadvožnjaka i njihove mašine rade sad trenutno isto. Tu je došlo do malo zagušenja protoka vode, ali ja se nadam da ćemo i to da rešimo. Stvarno nejednostavno, naša mogućnost je takva. Nismo mi krivi što je ovo, pogledajte sad iza nas, iza mene, koliko je to količina vode u pitanju, odjednom. Ovdje se, dakle, ovo je ušće Rasničke reke i Rogoza. Voda je tu do mosta, udara u most. Naravno, pogotovo, ali koliko sam mogao da čujem, ljudi ne upućuju kritike na račun štaba, ali govore da koridori nisu svoj posao do kraja uradili, pogotovo u Poljskoj Ržani, gdje su bukvalno vodu usmerili čovjeku u dvorište, što je zaista nedopustivo. Ja to mislim, mi ćemo imati vjerovatno sutra već sad jedan sastanak sa koridorima da vidimo taj problem moramo rešiti, jer taj problem neće biti samo sada, kao to je istina što se priča, da su oni kanalizaciju ono, njihovi sa autoputa sproveli u naše kanale, tu kod Poljskoj Ržani, onda je to već problem naš koji stvarno moramo naći način da ga rešimo, da ga prevaziđemo. Jer sad je pala kiša, topio se sneg, pašće ono ponovo kiše, znači mi moramo trajno da rešavamo ovaj problem. Evo, imamo u planu da i ovaj potez ovdje na gore rešimo malo bolje, malo trajnije. Čak nam je, mislim da ćemo napraviti jedan kej, mali kej koji će biti uzvodno, ujedno kao brana, a drugo koji će i naši studenti da mogu da prošetaju tamo, da bude lepo. Znaš. Ali moramo stvarno zamisliti, ima tu par mosta koji moramo da rešimo, koji su mali, koji su plitki, koji imaju malu propustivost i mislim da ćemo u narednom periodu i to moramo da porušimo i da napravimo nove mostove, koji će normalno biti podignuti malo dole da bi mogli više vode da prolazite. Ljudi se plaše ako nadođe Rasnička reka, s obzirom da je to jako veliko slivno područje. Da li, ukoliko Nišava također bude velika, da li onda postoji opasnost da ne može da primi ovu vodu i ako dođe recimo do odgušenja na ovim uskim grlima? Da ne plaši za oni, plaši sam i ja isto. Dakle, da je stvarno pala je ogromna količina snega i sada jednom se topi. Mi imamo tu sreću da danas nije toliko toplo kao juče. Danas je malo hladnije i ne pada kiša i onda se manje topi snega. Ali javljuju od sutra, već prek sutra, plus 15 stepeni, znači to će biti velika količina vode koja će se sliti u naše ovdje kanale. I, pa ne znam, ja apelujem na hidroelektranu Pirot da ne radi više, da se strpi dan, dva dok ovo prođe, jer normalno i Nišava ako je velika, ona ne može da primi. Da, oni će biti prinuđeni da ne rade. Da, ne može da primi tu količinu vode sa strane. Jednostavno, zagušenje se stvari, uvijek se stvari zagušenje kad je Nišava puna, ali se nadam da ćemo nići na to razumevanje. Trenutno možemo reći da situacija nije previše alarmantna, ali štab je u stalnom zasedanju, ako tako mogu da kažem, i da se prati, iako je potrebno da se mehanizacija uključuje, gdje može intervenisati. Tako je, evo ja nisam rekao i u Cerovi, tamo ispod cele je sve poplavljeno, ali to se dešavalo godinama, tako da ljudi su već navikli na to, pa verovatno je zato i ćute, ali trudimo se da i taj problem rešimo kao i svuda. Imamo kontakt sa Gornjom Visokom da vidimo šta se dešava sa Visočicom. Za sada je sve u redu. Normalno, i gore ima velika količina snega pala i mi očekujemo da i gore dođe do velikog povećanja vodostaja, što se toga tiče. Verovatno će to doprinijeti da se jezero napuni, pošto je sad verovatno poluprazno. Ali ono što mi imamo ovdje, što je do nas, mi smo stalno u zasedanju, bit ćemo u zasedanju danas. I noće smo bili dežurni, jutro smo od Sabajle od 6 sata. Od 6 imali smo par intervencija, ali to je naša mogućnost. Ja bih volio svakom da pomognem ono što do mene, ali jednostavno je neizvodljivo. Kako što kažu stari ljudi, od vatre ima spasa, ali od vode teško.